I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas nastavljamo Minecraft preživljavanje od druge epizode. Ona pljuje. Ja se s njom ne smijem bačiti. Ljudi, u prošloj epizodi nismo tražili mjesto za kuću, nego smo pravili kuću. Pa sam je posle video završio i ovako malo ogradio. Obavezno bacite like i subscribe i napišite mi u komentar ako želite još ovog serijala. Sada moramo da uzmemo cveća da bi ukrasili malo kuću. Mislim ovo tu. Mislim tu i tu, jer ima dva mjesta. Nije ni bitno, ajde mi samo da uzmemo cveće. Tako. 1, 2, 3, 4. I ljudi, onda idemo da, posle toga, idemo da ubijamo životinje, odnosno da skupljamo hranu. Sada da postavimo vamo i vamo. Eto ga. Ja mislim koliko vam se sviđa kuća od 1 do 10, to mi napišite u komentaru. Sad treba rudnik da napravim. I onda idem da kopam, da tražim ugalj. I kravo pomeri se. I kada nađemo ugalj, idemo da stavimo torčeve pored kuće, mislim na fence. I u kuću. I tako dalje i tako dalje. I posle toga, ko je došao? Posle toga ćemo posle kad nađemo ugalj, onda ćemo da stavimo ugalj, mislim torčeve van kuće i u kuću. Da bi nam išla svetlost. A ovdje ima samo bakar, to jest koper. I ljudi, izgleda da ćemo morati da živimo ovako u mraku. Ja mislim. Ali polako, ja mislim da se smrkava, to jest pada noć. Ajmo sada brzo da skupimo hranu. Da vidim šta onaj Wandering Trader prodaje. Wandering! Dođi. A tat lejduješ? Dođi! A tat lejduješ? Traduješ 6 emeralda za Blue Ice Block. Izvinite ljudi što psujem. I baj! Dođi vamo. Dođi. Ajde, crkneš ti lijepo. Znači, ljudi, sada smo porukali ove mame i idemo sada malo da istražujemo okolo kuće, da skupljamo hranu. I posle toga idemo malo da cepamo drva za svaki slučaj.
Prvo će da pojemo ovo raudi. Vidi ovčice kako ja jedem kraj. Ješću ja i te. A ne pikio sam da je tučen. Ajde, opet crkni. Sad idemo ljudi da cepamo drva. Kako bi imali za preživljavanje. Tako dalje. Ljudi, kada iscepamo drva, idemo da napravimo nešto, neki fence gate, da možemo da uđemo, da otvorimo kapiju, da uđemo i onda u kuću i tako to. Ovo ću ja morati da bacim. Da bacim ću morati i ovo. Neka Boomstone! Znači, ovo da bacim i ovo da bacim, ovo stavim vamo. Ovo vamo. Ovo bacam, ovo vamo. Ovo bacam. Ovo bacam, ovo bacam. Tako. Ljudi, gdje je meni kuća? Ljudi, gdje je meni kuća? Ljudi, gdje je meni moja kuća? A vamo je dole, na brdu. Ljudi, sad ćemo od ovih drva da napravimo sve ovaj fence gate. Da možemo to postavimo ovamo. Jedno tu, jedno tu. Znači nemamo stikove, ali ćemo morati da napravimo. Tako. Fence gate. Tako, dva fence gate-a. Postavim jedno vamo. I sada imamo da otvorimo i da zatvorimo, pa ovo. I evo, ušli smo. I ljudi, kada skupimo hranu i istražimo malo oko kuće, da pročistimo tu sav prostor. Ne znam. Nastavljat ćemo dalje. Tako da idemo sada ljudi da spavamo. Idemo na spavanjac. I ljudi, evo nas, novi dan, nova avantura, novo čišćenje prostora oko kuće. Tako, Sic, beži dalje, Sigma, beži, hihihi. Ra, pum, pum. Evo da ubijemo sada onu ovcu. Tako. I ljudi, samo da ovo ogradimo. Ovo da uništim i ovo. Tako. U Sidnjaku imamo 142.
I ljudi, mislim da će to biti to za ovaj video. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdravlja vas Dada i ćao!